i pišem, već sam počeo da pišem. Malo sam napisao, ali u glavi ima mnogo. Kako i zašto smo uspeli da pobedimo njihovu obojenu revoluciju, kako i zašto nam neće oteti ni Kosovo i Metohiju, ni Republiku Srpsku, kako i zašto nam neće uništiti Srbiju. I da vam ponovim, pobedit ćemo ih, pobedit će pristojna Srbija, Srbija onih ljudi koji gledaju u budućnost, koji hoće da rade, koji hoće fabrike, koji hoće škole, a ne one koji hoće da služe nekome drugom. I da, mi ćemo da vodimo svoju spoljnu politiku, onakvu kakvu narod u Srbiji hoće. I da vam kažem, o tehnikama i metodama borbe protiv njih pričat ću mesecima i godinama. A sada vama hoću da kažem, nikada ne bismo uspeli da odbranimo zemlju bez vas. Bez vaše snage, bez vaše energije, bez vaše ljubavi prema Srbiji. Beskrajno vam hvala za to. Beskrajno vam hvala i za to što sam siguran da ćete podržati novi pokret koji mora da objedini sve rodoljubive snage, sve snage za Srbiju, koji mora da se odrekne onih koji nisu opravdali vaše očekivanja, da se oni sklone i da dođu neki novi i mladi, ali i stariji i sposobni ljudi koji do sada nisu mogli da se pokažu. Da pokažemo da Srbija može još brže napred, još snažnije napred, da grabi u budućnost i nikako da se vraća u užasnu prošlost iz 2000. godina. Hvala vam za ogromnu podršku, hvala Zaječaru, hvala Timočkom regionu, hvala vam za ljubav. Beskrajno vas volim. Sve najbolje želim vama i vašim porodicama. Živeo Zaječar, živela Srbija. Mnogo vam hvala.